Po pitanju kancelarije koju smo najavili do polovine godine, ja mislim da će biti u tajmingu, možda čak i nešto pre polovine godine. Po pitanju tri mirovne misije za koje smo najavili da razgovaramo, za jednu u Ugandi, gde je Francusko ministarstvo obrane bilo zainteresovano za učešće našeg medicinskog tima, oni su nam se zahvalili jer su našli način da angažuju lokalne lekare, a za druge dve koje su još uvek aktualne, vrlo brzo ćete imati informaciju. Te misije se praktično već pripremaju i ja očekujem da budu realizovane u toku ove godine.